Ti si ona što mi treba. Ti ih ne gledaš na časove, pa ne znaš kakvi su. Gubimo ih. Ko? Vraća se za minut. Aj, Tadijam, on je si lud, jebote, pohapsit će nas. Boli me, bre, kurac. Šta ne svetli, brate? A router, brate. Nema neta, matori, gde ćeš da braniš Kosovo kad nemaš Facebook, brate? Je tebi stvarno toliko smešno što nas je ludača zaključala? Psihopata je iščupala kabel iz zida, odnala ga sa sobom kući ili ne znam. Breakfast Lab je, evo ti film, kada ih zatvore u školi, kada... A šta ćemo da radimo sad? Ništa, to je to, ekskurzija. Jedan. Dva. Tri. Večeras, samo za vas. Čekaj, brate, ti to crtaš bus plus. DJ Mary Shelley. O, jesi ti malo ljubomorna, a? Ma bukla leopardske pantalonice i misli da je modra. Možeš, bre, sektašica jedna narkoman kodrava. A zašto bi ja bila ljubomorna? Gde trčiš, jebote? Nigde. Jel može to malo tiš? Reci mi, brate, jel karaš ti nešto, a? Ne znam o čemu pričaš, budalo bolestno. Ako nije niko od nas, što nas je strah od policije, neka dođu, nismo mi, šta je? Ti ne znaš? Za pola sata, vrati. Za pola sata. Cela škola. Realno nisam se ovako naduvala od prvog osnova.